Vidimo Rakić ponovo u prilici, Rakić, Planić, ponovo Rakić i dalje Rakić, brani, Lazović 1-1! Vrlo brzo su crveno-beli anulirali prednost OFK Beograda. 15. minut, 1-1. Peti gol u sezoni Darka Lazovića, ponovo je Rakić bio u dobroj prilici. Uspeo je nekako da šutira, odbranio je njegov šut Čupić, međutim na odbijenu loptu naletao je povratnik u reprezentaciju Darko Lazović. Evo još jedno dojnova pas Mrđe ka Rakiću. Rakić je izdržao ovde duel sa Planićem. Odlično prešao dvojicu fudbalera, šutirao, odlično je sad tu reagovao posle golman Čupić, međutim Lazović je naletao na ovu loptu i 1-1.